Ćerka Harija Seđinovića je izuzetno popularna na društvenim mrežama. Ona često pokazuje kako živi, pokazuje sav taj luksus, garderobu, a sada je stavila minđuše koje koštaju pa možda kao lokal u Beogradu. Đina Đinović je nosila minđuše jednog popularnog i skupocenog brenda. Naušnice prestižne francuske kuće uklopila je uz klasičnu crnu haljinu, a nosila naravno i brendiranu tašnu. Kad je reč o nakitu koju je imala na sebi, u pitanju je 18-karatno zlato, a cena ovog komada nakita u obliku crvene detaljine varira u zavisnosti od toga da li je u pitanju čisto zlato ili u pitanju dijamant. E sada, mediji su preneli da na sajtovima širom interneta cena ovih minđuša ide i do 11.000 evra, ali postoji naravno mogućnost i za neku jeftiniju varijantu. Da li je Đina Đinović ove minđuše pozajmila od mame ili su prosto njene, to ne znamo, ali verovatno i ona zarađuje na Instagramu s obzirom da je influencerka i ima puno pratilaca, pa od toga sebi može da priušti tako nešto. Ne znam, šta vi mislite, na koji način Đina sebi kupuje ovakve stvari? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.